Grad Vranje jedan je od 45 lokalnih samouprava na teritoriji Republike Srbije koji učestvuju u projektu reforma poreza na imovinu. Prva faza popisa nepokretnosti na terenu u okviru ovog projekta koja je trajala šest meseci dala je značajne rezultate, kažu iz odseka lokalne porezke administracije. To znači da se očekuje povećanje prihoda gradskoj upravi, to je po osnovu poreza na imovinu za otprilike oko 30% u odnosu na, na prethodnu godinu. Grad Vranje projekat reforma poreza poreza na imovinu sprovodi do 2021. godine. Prva faza od šest meseci je završena, druga faza kreće u 2019. godini i ona podrazumeva i tehničku podršku i angažovanje nekih lica, da li će to biti na terenu ili će to biti obrada nekih podataka u lokalnoj porezkoj administraciji to odluku donese i donator, to je švajcarska agencija koja finansira ceo ovaj projekat. Tasić je napomenuo da grad Vranje ima jednu od najnižih prosečnih cena kvadratnog metra za utvrđivanje poreza na imovinu. Takođe, iz oceka lokalne porezke administracije kažu da se cene nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu u 2019. godini neće menjati, već će ostati na istom nivou kao u 2018. godini.